Premikidan, muvam ribu na kasi. Kad će ona meni? Komšija, kako vam je žena? Mora i treba da vam kradu paštete, bre. I treba da vam kradu paštete. Dnevnik izgubljene i međuratne generacije. Uređuje i vodi Slađan Martinović Bukovski. Vreme sorta i nelagode. Dragi naši lepi i ostali slušalci, u današnjem dnevniku se bavimo sakupljanjem markica i pisanjem peticija. Nemam ti kad, nemam ti kad, nemam ti kad, nemam kad, nemam kad. Nemam ti kad, kad, nemam ti kad. Uvaženi slušaci, ja sam Lutović, reporter Risto Glistić, koji vam se javlja sa ovogodišnjeg sajma knjiga, gde upravo prisustvujemo promociji dela našeg ministra za vodu, vazduh i maglu, gospodina Kradomira Drpića. Šta njega kupaš, ćemo... bre, ti tu glisto? Kako to najavljuješ našeg ministra? To. Treba da kažeš, ovo je ostvarenje našeg budućeg Nobelovca. Ma šta budućeg? Ovo je remek delo našeg troduplo prošlog Nobelovca. Pa ne, nisam ja znao, ja sam... Darore, omiljena moja sekretarica Cuc. Služeni. Nemoj sad da preterujem. Zašto? Ako je još dobio tri Nobelove nagrade, pa li dobijem ja, ajde mogu se. Pa kako nije, gospodine Drpiću, kako nije? A onaj film, onaj Titanik, što je dobio 11 Nobelov, jedan put? A vi sigurno mislite na film Titanik, koji je dobio 11 Oskara. Znam ja... Šta i ti znaš? To znaš, a ovo da najaviš moga ministra, progledala glista, znači... Kad taj Tutankamonik može da dobije 11, što moj ministar Drpić ne može da dobije skromna 3 Nobela? Šta je on gori od tog Šveđanina? Da će meni 3 Nobela. Editorin, kad bi celu vitrinu popolila moja žena sa sabranim delima, Kice Kockar i njeni hazarderskim rečnikom u 100.000 posla. Ajmo ga. Pa dobro, mislim, to je dobro. To je dobro. Za naš turizam, za rudarstvo, gospodine ministre. Kada pokupimo sve Nobelove Oskare za najlepšu knjigu, da vidite kako će da nagrnu na našu zemlju turisti iz Bugarske, Poljske, pa i iz Turn Severina. Kad svi krenu da kopaju, da nađu vašu knjigu, ima da nam procveta rudarstvo kao ništa. Ima da prodamo milione ašava i malih motkica za kopanje. Izvinite, gospodine Drpiću, izvinite ako smijem da se umešam. Naše slušaoce zanima, a i ceo narod bi voleo da čuje, o čemu govori vaša knjiga. Ne govori o ničemu. Pa pročitaj. Gde si ti, bre, glisto, vidio da neka knjiga priča? Pa, mislim... Kad knjiga samo čuti, a unutra su joj slava. Doduše, ja sam jedno vidio da mi knjiga peva, ali tad sam bio pijan ko morka. Pa jesi li ti, glisto, čitao knjigu našeg ministra? Da. Ajde, kaži, ajde, reci da nisi. Ma, jesam. Pa sad da te pošaljem u magareću klupu, konju jedan bez rogova. Ma, čitao sam kako da nisam, bre, Cuco, pa čitao sam. Pa ceo naslov sam naučio na pamet, znam ga, ali bolje da nam o svom delu priča ministar gospodin Drpić. On najbolje razume šta je pisac hteo da kaže, je li tako, ministar? Slušajte, dobro. Moja čuvena knjiga pesama se zove Vasilinski andrmoljak i vodeni crvoljak. Vodeni prcvoljak. Prcvoljak, jesu. Samo joj ime kaže da je naš ministar mislio na otuđenost u svetu i nedostatak međusobnog razumevanja i pažnje. Pa da, to se vidi iz samog naslova, svima je jasno. Mislim, naročito ovo prcvoljak. Čim se to kaže, zna se da se radnja odvija na Balkanu, a gde bi inače, mislim? Ja ni pre bio možda crvoljak. Svi da pre neko što... A inače, unutra, ministar... A inače... Da. Unutra se brelisto nalaze pesmice. Ma pesmice. Kakve pesmice, ministre Drpiću? Pa što ste skromni? Što ste skromni onda kada treba da se hvalite? Pa jeste. Svi se hvale, samo vi ne. Kakve pesmice kad se unutra nalaze? Pesme, pesmetine, pesmetinetine, bre. Da, pesmetine. Manimo sada, pretvorimo. Pa nisam ja čika i ovo zmaj. Ma šta zmaj? Vi ste ministre... Dvoglavi zmaj, to. Aždaja među pesnicima, dinosaurus među piscima,
vodeni konjić među umetnicima. Pa da, da. Ja mislim, jel možete sad, ako smijem da se umešam, jel možete sad, gospodine Drpiću, da pročitate neku pesmu samo za naše slušalce, za one koji preterano obožavaju poježiju. Kako ne mogu. Pa ja to čitam ko Leo, istre ja sam rekao, ko iz Nogajca. Pa i sad ove stihove večne. Pazite, ministre, polako. Išao sam pre neko veče i gledo kako reka teče. Ja. Onda čuh kako neko plače i ugledah jedno malo mače. Ja. Pa to je tako dirljivo. Jesi. Pa bih odmah zaplakala pa samo da... Ne poštujem poeziju, pa neću zato što je poštujem, a ti Glističu ne plačeš dok ministar recituje, a? Pa ne plačem pred cucu, ali se spremam, evo samo što ni, ovo je bilo tako jako, druže, gospodine ministre, tako jako da mi puko lastiš na gaćama, pa vi gospodine Drpiću, pa kad čitate vaše pesme, pa vi kijavicu lečite, pa mislim, ja čisto od vakcine za protiv kijavice. Ma šta od vakcine bre, vi ste jači od medicine, ste jači. Jel može još jedan stih iz vaše knjige samo za naš narod? Ali ja ću da mu pročitam. Ovo je njegova omiljena sekretarica. Mm-hmm. Ovo mi je omiljena pesmica iz Ministrove zbirkice. Gledam kako zora rudi. Sad će moj grad da se budi. U tom gradu žive ljudi. Neki pametni, neki su i ludi. To su znači dvije grupe. Jedni glasaju za mene, a drugi su face glupe. Ja. Si vidio? Si čuo? Pa idem bre za dete u vrtić, vidi koliko je sati. Čekaj, stani. Evo ti slika. To je naša ćerka. I gledaj da nju uzmeš iz obdaništa, a ne kao juče vaspitačicu, bitango jedna. Svašta. Aforizmi. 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 Gladna godina je trenutno u najboljim godinama. U mraku se pronalazimo brzinom svetlosti. U Srbiji nema političkih zatvorenika. Ima samo zarobljenika politike. Za šestu godišnjicu od žene je dobio čir. Za naše fudbalere čitav teren je kazneni prostor. Igraju kao po kazni. U trenutku kada ga je policija uhvatila pijanog, nije bio pri sebi. Srećom pa je bio pri parama. Da te pitam, hoćeš da ideš sa mnom na kurs iz psihoanalize? Psihoanalize? Aha. A koliko to košta? 50 evra, jednomesečno. Neću, nisam lud. Jesi, vidjet ćeš kad kreneš.
Srbija nezadrživo srlja u progres. Vreme. Vreme Zorta i Nelagode. Dnevnik izgubljene i međuratne generacije. Uređuje i vodi Slađan Martinović Bukovski. Vreme Zorta i Nelagode. Sponzor emisije. Garaža, reglaža, draža. Šta je, pišeš pesmicu? Ma nije. A, znam, rešavaš ukrštene reči. Ma nije bre, draža, reglaža, garaža. Šta radiš to? Ama, auto mi je u kvaru, a čuo sam da je to čarobna formula kad hoćeš da ga popraviš. Draža, garaža, reglaža. A, jesi vidio da radi? Upali auto. Autodiagnostika, reglaža trapa, popravka i servisiranje vozila i balansiranje točkova. Autoservis, draža, u ulici Zviškoj na broju 2, 063-782-6353 i 063-554-587. Autoservis, draža, čarobna formula za vaš auto.